Dok na tebe, đede, mislim, ja po kući svojoj čistim, sve da dezinfikujem, virus da sabijem, da ga zveknem ko što si ti Švabe, da ga roknem posred brade, da ga obeznanim, da zemlju odbranim. I sad shvatam šta je rat, tad drug drugu biće brat. I sad shvatam obruč šta je i pod sisom kad se prži jaje. Ko vi nekad po brdima što ste, tako danas ja ne zovem goste. Ovo nam je naša borba dala, da kuća je apoteka, a tvoja je bila štala. Al vi ste nas napravili i na tome hvala.